Projekat unapređenje poslovne klime u Srbiji je nešto što smo mi započeli još pre nekoliko godina. Podsećanja radi, mi smo jedan od prvih gradova koji je nosilac sertifikata gradova, odnosno opština s povoljnim poslovnim okruženjem. S tim u vezi, zaista nismo se nimalo dvoumili kada se ovaj poziv za aplikaciju projekata u okviru današnjih projekata koji danas ovde prezentujemo, prijavimo, jer smatramo zaista da unapređenje poslovne klime jednog grada je nešto što je veoma bitno, pre svega za potencijalne investitore, a samim tim i za celu lokalnu zajednicu koja može imati samo koristi od toga. Ovaj projekat je započeo još pre više od 2 godine. Nažalost, susreli smo se sa otežavajućim okolnostima koje su uzrokovale epidemija COVID virusa, tako da su izostale neke aktivnosti koje su prvobitno bile planirane. Mi smo trebali da u okviru ovog projekta posetimo i Švedsku. Mi smo obavili samo jedan taj prvi radni sastanak gde smo se u početku projekta pre svega upoznali sa ciljevima projekta, ali ono što je izostalo, a što mislim da bi bilo vrlo dragoceno, je da vidimo kako to funkcioniše u praksi, znači da na primjeru dobre prakse, kako to rade gradovi u Švedskoj, primenimo i na našu situaciju danas ovde u Pirotu. Ovaj projekat je jako bitan iz razloga što je pružio logističku podršku, znači nama tehničku pomoć da tehnički sprovedemo neke procedure koje će u mnogome olakšati pristup potencijalnim investitorima. Pa s tim u vezi, znači, je u okviru ovog projekta uspostavljen model nacionalnog registra investicionih mapa, ali ono što je takođe mnogo bitno je da je formiran sajt koji je sa web adresom www.invest.iga.si. Vi ćemo to tokom prezentacije i vidjeti kako to izgleda, ali dobili smo to da jednim klikom vi možete na lokaciju za koju smo mi se opredelili da je prezentujemo investitorima, vidimo sve podatke koje mogu biti interesantne za nekoga ko želi da investira na teritoriji ovog grada. Ono što je jako bitno i što želim da napomenem je da mi planiramo da u okviru ovog projekta i nastavimo saradnju sa Međunarodnom razvojnom agencijom Kraljevine Švedske, sa Republičkim geodetskim zavodom, jer smatramo da je ovo doba informatike, doba logističke podrške, gde vi sa što manje angažovanje u smislu obilaska terena, žive komunikacije. Mi smo i sami naučili da kroz ovu situaciju sa COVID-om mnoge stvari smo prihvatili tako normalno kao što su online komunikacije, pa mislim da će upravo i ovo upravljanje pomoću interneta i, kao što sam malo čas rekla, jednim klikom dođete do svih informacija koje vas zanimaju, da nastavimo, da prosto unapređujemo našu poslovnu klimu i da otvorimo mogućnosti za što više interesovanja potencijalnih investitora. Znači, ovo je jedna logistička podrška, transfer znanja, dobrog iskustva koje ćemo mi u narednom periodu svakako koristiti i značajnije unaprediti situaciju koja se odnosi, znači, na privlačenje potencijalnih investicija. Hoću da napomenem i ovo da smo prepoznali koliko je bitno da prosto radimo na dobrom pristupu prema potencijalnim investitorima i, kao što sam napomenula, nismo se dvoumili da apliciramo za ovaj projekat. Mi smo jedan od 10 pilot gradova lokalnih samouprava koje je apliciralo za učešće u ovom projektu i zaista je jedno predivno iskustvo i nadam se da ćemo u tom smislu i nastaviti saradnju.